Apsolutno, ovo je najbolji mogući način da se ovaj promovišu mladi ljudi, prvo zato što oni znaju da se jednogodišnje to dešava i onda mogu da se spremaju, što kaže, da imaju ideju da ako budu vežbali, ako budu radili, ovaj, imaće gde da to pokažu. Mislim da u nekom trenutku bi možda trebalo uključiti neke stručne ljude koji bi malo radili sa njim. Sve što smo mi prošli, onako što kaže, kroz dugo vreme, treba im pomoći da oni to vreme učenja skrate da bi mogli da krenu da daju nešto svoje. Jer u stvari najvažnije je da nekako pokušamo da ih animiramo da budu autori. Ja kad izađem na binu, trudim se da maksimalno uživam u tome. Znači, pobeda nije bitna. Bitno je da si dao sve od sebe i da si video osmehe na licu ljudi iz publike, a onda uspeh se dođe kroz rad i vreme.